Koje su najbolje online poslovne prilike za početnike? Postoji mnogo načina kako možete zaraditi kao početnik, ali ono što bi ja svima predložio je da odu na ovaj Redbubble i jednostavno prodaju tamo, jer pogledajte ovo. Ako kliknete ovde, možete vidjeti da sam ja prodao 52 produkta, jel? Ukupno sam se bavio ovime nekim 2 meseca, imam 284 dizajna. Zamislite da možete da imate recimo 1000 dizajnova. Ja sam za 2 meseca nakrcao ovih 280 ili 260 i dalje prodajem. Znači, nisam uzeo neke ogromne pare zato što nisam ostao dosta, jer sam stao posle 2 meseca, ali zamislite da sam 2 godine radio ovako nešto. To bi bila jedna stvar. Druga stvar je prodaja fotografija. Ukoliko imate smisla za fotografiju, možete prodati vašu fotografiju ili vaš video snimak na nekoj od platformi u kojoj govorim u videima. Jednostavno morate da budete svesni da to nisu sajtovi gde vi uploadujete fotografiju i oni vama odmah plate, već to neko mora da kupi tu fotografiju da bi vi bili isplaćeni. Znači, ta fotografija mora da bude smislena i kreativna.